Sad sam malo ja listao ove društvene mreže i to, razumeš? Ja sam shvatio da najpraćenije stvari na socijalnim mrežama su dupeta. Velika, ženska, ogromna dupeta. Razumeš? Nevjerovatno. Guzice su najpraćenija stvar, ne ljudi. I onda recimo imaš ove vlasnice guzica, razumeš, koje imaju milionske te neke pratioce. Meni rekao jedan moj drug, kaže da stavljaju kvasac u guzicu, kaže sedne pored sporeta i ona nadođe, kaže kolebac. Razumeš? Onda recimo vidim ima profil, ima guzica, na razne načine su neke guzice. I onda ima, kaže ovako, guzica ima, ispod piše život je jedan, recimo. Znači ima i nešto pametno, mislim, u smislu da ti ona daje neku životnu filozofiju. I onda ti možda se pofališ, da kažeš svom drugu, recimo, Mićo, znaš da je život jedan? Ko ti je rekao? Guzica je, znaš kako je pametna, baš dobra guzica. I ljudi prate guzice, gledaju guzice, razumeš? Onda su ove mreže postale kao neka uzgajivačnica guzica. Nevjerovatno, ima ih raznih i velike su, razumeš? I ljudi to prate. I onda...